When there's nowhere to catch a fall, 3 foot tall, like a 3 foot tall. Ćao devojke! Ćao! Pričamo sa Danicom, Teodorom, Petrom i Deom. U Sokobanji smo i upravo se završilo 6. kolo međuokružne lige timovske seniorke. Bravo, svaka čast za pobedu! Hvala! Kažete mi rezultat, kakva je bila utakmica? Rezultat je 3:0. Ne znam tako koliko je bilo u setovima, to nije ni bitno. Pa bila je srednja, da kažem, nije bilo ni toliko teško, ali nije bilo ni uopšte naivno, da kažem. Servisi su bili dobri, prijem je bio okej, dizanje. Prijem je bio, mogu da bude malo bolji. Dobro, uvek može bolje, ali... Dejan, kako se ti osjećaš? 5 utakmica, 5 pobjeda. Što se tiče toga, super kad se tako kaže, ali što se tiče ove utakmice, sredina malo bila slabija nego inače, ali opet nego zbog kontri koje nismo dali. Ali imale si pojačanje, pekicu. Da. Hvala Bogu. Mi najviše volimo kad dođe Petar da igra sa nama. Iako imamo odlične primače i druge, ali Petra je naša. Tako je. Zato što ste jedan tim i to je prosto tako i mi svi volimo da je Petar. Kažite mi šta biste još rekli u vezi ove utakmice? One su takođe imale 4 utakmice, 4 pobede. Da, Zato smo mi sad došli da to prekinemo. Dobro, bravo, ja ne bih da uopšte kvarim ovo raspoloženje i ovo slavlje. Želim vam sve najbolje. Hvala. Za u buduće, a recite mi šta ćemo dalje, utakmice koje su... Nastavljamo isto niz pobjeda. Tako je. Ja vam stvarno to želim od srca, jer su stvarno odlične. Samo čvrsto na treninzima i samo napred na utakmicama. Hvala.